predsjednik Vučić predstavio program razvoja Srbije do 2027. godine, prosečne plate 1400 evra, a penzije 650. Predstavljen koncept izgradnje infrastrukture u okviru Expo 2027, ali i programi za podizanje životnog standarda, projekti u oblasti nauke, tehnologije, obrazovanja, razvoja, infrastrukture, energetike, poljoprivrede, zdravstva i turizma. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. I htela sam još nešto, ali prebacili su već. Za prvo dete 500.000 dinara, a za drugo 600.000 dinara. Predsjednik Aleksandar Vučić predstavio nove projekte i mere države. Budžet za retke bolesti biće uvećan za 200 miliona evra. Sva porodilišta biće obnovljena, najpre ona najveća. BDP 2027. čak 100 milijardi evra, tri puta veći nego 2012. godine. To je glavna tema u Srpskom telegrafu i ovaj naslov. Karađorđević je proklala ruka Svetog Jovana. Idemo sada dalje. Vučić predstavio program razvoja do 2027. Srbija budućnosti. Plate idu na 1400 evra, penzije na 650, za prvo dete 500.000, za drugo 600.000 dinara. U puteve će biti uloženo više od milijardu evra. Gradiće se novih 23 vrtića i 67 škola, rekonstrukcija gotovo svih porodilišta i nacionalni stadion do početka Expo 2027. Jokić slomljen zbog Miloja, teški trenuci za naše asa u NBA ligi. Nikola se povukao u sebe, ne može da prežali smrt bivšeg trenera. I to je naravno jedan od naslova u ovom dnevnom listu. Idemo dalje. Kurir, skok u budućnost, Srbija 2027. Također donose detalje ovog plana koje je predstavio predsjednik Vučić juče, o kojem ćemo i mi pričati kasnije. Intervju u Kuriru, Miloš Vučević, Kurti želi da ne samo rat Srba i Albanaca, nego i Srbije i NATO, i to je jedan od naslova. A Miloš Vučević biće i naš gost od 9 sati ovoga jutra. Politika. Predsjednik Vučić predstavio plan Srbija 2027, skok u budućnost u 6 koraka. To je jedan od glavnih naslova u politici i naslov ne nazire se kraj rata u Ukrajini. Novosti na naslovnoj strani. Međunarodna pravda umrla sa Miloševićem. To je jedan od naslova u ovom dnevnom listu. I program Skok u budućnost 2027. Centralna tema. Za prvo dete 500.000, 600.000 za drugo. To je ono što su oni ovdje izdvojili kao najzanimljivije. U projekte ulažemo 17,8 milijardi evra. Za tri godine prosječna plata, kao što smo već rekla, 1400, penzija 650, isto toliko i minimalac. Rekonstrukcija svih porodilišta, gradnja 23 vrtića i 67 škola. B92.net portal također donosi detalje ovog plana koje je predstavio juče predsjednik Vučić, a portal telegraf.rs 500.000 za prvo dete, 600.000 za rođenje drugog, detalje o novim ekonomskim merama za podsticaj nataliteta. Dakle, ovako su izgledale naslovne strane današnjih dnevnih novina, a Štampu i Nedelju za nama prelistavamo sa novinarom Filipom Rodićem i pravnikom i aktivistom za ljudska prava Milanom Antonijevićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam mnogo što ste ovdje ovoga jutra. Evo, šta biste vi, Filipe, izdvojili ovako u naslov iz ovog plana koji je predstavio juče predsjednik Vučić? Šta bi vam bila glavna vest? Moram da priznam da nisam baš to najpažljivije juče pratio. Svi znamo, juče je Sveti Jovan bio. Slava, dobro. Ali to je jedan onako koliko sam uspeo da vidim do sada. To je jedan onako sveobuhvatan ekonomski program daljeg razvoja Srbije. Od ovoga što sam ja pročitala sada na naslovnim stranama Srbije, šta vam je najviše... Pa možda sad u skladu sa ovom najnovijom aferom koju, nažalost, imamo sa ovim porodilištem, upravo to, razvoj tog sektora i posebno u okviru sveobuhvatnije politike koju već neko vreme pokušava Srbija da sprovede, borbe protiv bele kuge i demografskog obnavljanja naše zemlje. Mislim da to jeste jedna jako važna stvar za koju je potrebno dugo raditi.
Postoje dva primjera u Evropi već koji su pokazali dobre podatke u tome dobar napredak. U slučaju Rusije čak i neočekivan, u slučaju Mađarske je malo manji bio taj rast, ali također vredan za pažanje. Tako da mislim da je to nešto zaista što je važnije od drugih. Jer da bismo na drugim poljima imali ekonomski napredak, neophodno je da imamo ljude. Da, da. Milane? Isto pitanje, je li? Da. Pa mislim da ovo jeste očigledno sveobuhvatno. Jedan neki program vlade, čini mi se, sa ovim najavljuje za sljedeće 4 godine i tako ga treba i gledati. Koje su ekonomske mogućnosti, to je drugo pitanje. Odakle će taj novac dolaziti, to je isto jedno pitanje. Kažem, jesu značajne teme, sve ove koje se najavljuju, ali da krenemo stvarno redom. Vi ste pomenuli taj deo koji je borba protiv bele kuge. Mi smo nedavno i ukazali na to da iz ministarstva koje bi trebalo se brine o porodici, da imate u jednom trenutku 5 miliona eura koje je dodeljeno i potpuno nenamenski, a upravo se bavi ovim temama. I mislim da se vratimo, sve ovo je moguće ukoliko imamo jake institucije, ako zaista vidimo i tužilaštvo da radi. I u ovom slučaju koji je nekako s pravom skrenuo pažnju ove devojke koja je izgubila svoje dete. Ona je naša gošća od 9.30. I mislim da je to... Jedno je dobro da se danas o tome govori, ali mene mnogo više brine da se o tome govorilo i pre 2 i pre 3 godine, da tog istog lekara kvalitet usluga tamo je očigledno na izuzetno niskom nivou, a do sada nismo imali postupak. Samo, ja samo moram da kažem da samo ne možemo sve lekare da stavljamo u isti koš, zato što sigurna sam da i u toj bolnici ima savjesnih, dobrih lekara koji svakog dana spašavaju nečije živote. U toj prostoriji nije to jedini lekar koji je bio tamo, znači to su sigurno videli drugi. Zaista, nećemo ništa da pretpostavljamo, jako je osjetljivo, Milane, i vi da ste tamo negde da radite, znate, mislim, Marice naša goš danas ovde, ali ja samo molim da se ostali ljudi koji zaista savjesno i dobro i posvećeno obavljaju, sigurna sam, svoj posao, ne targetiraju na ovaj način. To i govorimo i da zaista svako ko to primeti, znači bilo da je u svojoj sredini ili nešto, ovako kada se dešava da pokrenemo postupke, jer onda će imati nekog efekta, bilo kakav ekonomski razvoj. Bez toga mi ovo sve može biti zaista potpuno zloupotrebljeno i na određeni način i bez tužilaštva i bez svega nećemo vidjeti te efekte koje se danas najavljuju. Možemo da sednemo za par godina da vidimo da li je taj trend takav da se vidi. Pomenuli ste Mađarsku, ona, ako govorite upravo o prvom ili drugom ili trećem detetu, oni daju mnogo veća sredstva, nekih 30.000 eura, imate 3 godine neplaćeno, to jest imate plaćeno 3 godine porodiljsko odsustvo, znači te su mere i opet nema rezultata, to ste vi sami rekli, nekih velikih. Znači nije motivacija mladih da dobiju treće ili četvrto dete, nije samo neka novčana naknada, već treba da bude kvalitet života, institucije i sve ono što i predsednik predstavlja, a to će se vidjeti i po vladi i po svemu onome što će ta vlada raditi. Čini mi se nešto da ste htjeli da... Koliko ja znam, nije tačno da u Mađarskoj nema napretka, ima, i to iznenađujućeg. Naravno, u toj sferi napredak nikada se ne može napraviti odjednom veliki skok. Skok, da, da. Izložiti. Ali ako krene makar i malo na gore, to jeste. A sa druge strane, nije, čak i u Mađarskoj, to tih 30.000 evra, pokazalo se da nije finansijski moment taj koji je presudan za demografiju. Natalitet, da. Jeste da u bogatijim zemljama gde je život takođe imaju problema velike sa natalitetom. Tu je zapravo najmanji natalitet, a u siromašnim zemljama je veći. Nešto drugo je to u pitanju, da li je sistem vrednosti, da li je konformizam ili šta, to već na svakome da proceni, da sam donese svoj zaključak. Jeste lepo tu uložiti sredstva u pomoć porodicama, posebno u zemljama gde standard nije toliko visok kao što je kod nas slučaj pomoći
ljudima, ali ne treba se samo na to koncentrisati. Ali kada pogleda se u celini taj plan, neke delove sam ja pročitala, verujete li da je to moguće ostvariti do 2027. i tog EKSPA? Pa jeste ambiciozan i verovatno kao u svakom, nismo mi tu izuzetak. Često ljudi prave malo ambicioznije planove nego što je moguće izvesti, ali da se ne uradi sve, da se uradi samo jedan deo od toga, pa bit će bolje. A ostalo je sve bonus. Da, predsjednik je govorio, na primjer, o platama koje su povećane dosta u posljednjih 10 godina, o penzijama, o autoputevima koji su izrađeni i na osnovu toga praktično projektovao da je ovo sve moguće do 2027. da se dalje unaprede sve ove oblasti kojima sam govorila. Infrastruktura i ulaganje u škole, vrtiće, u povećanje plata, penzija i generalno rast BDP-a. Nisam stručnjak za ekonomiju. Da, nećemo previše. Ali pitam vas politički, da li verujete da će se to ostvariti? Nadam se da da. Da. Dobro. Kad je reč o ostalim temama, šta je bilo sve interesantno? Šta je bilo interesantno? Evo, imali smo u ovom i Savet Evrope i rekao svoj stav o izborima u Srbiji. Bila je ova rasprava u Evropskom parlamentu. Šta je tu vama bilo najinteresantnije? Pa, taj Evropski parlament, jedan meni se ne sviđa to da se stranci bave našim domaćim pitanjima. To je kao da puštate nekoga drugoga da vam se petlja u brak i da vam rešava bračne probleme. Mislim da to treba rešavati u svom domu. A sa druge strane, isto vrlo je zanimljivo pogledati ko sebi daje za pravo da radi takve stvari. Nije baš da u njihovim demokratijama tako cvetaju ruže. Ako pogledamo u Sjedinjenim Državama šta se dešava sa Trumpom, kakav se tu politički progon vrši, a on je favorit na izborima. Trump nije predmet Evropskog parlamenta. Pričamo o Zapadu, ako dozvolite. Krenut ćemo i na Nemačku, gde pored ovog bumeranga, kod njih su pred izbore išli ovi naši zeleno-levi da se konsultuju i da stiču nova znanja o tome kako treba. Dobro, ali ono što je, evo da ja probam da arbitriram, ono što je interesantno bilo, na primjer, svi oni koji su govorili o tim izborima u Srbiji na jedan kritički način u Evropskom parlamentu, da su svi oni u svojim govorima, bukvalno svi, pominjali to da Srbija mora da uvede sankcije Rusiji. Pa je sad pitanje kakve to veze ima sa tim da li su izbori bili regularni ili ne. Pa, to je ono što je predsjednik rekao, on je potpuno u pravu i sa tim, nažalost, moram da se složim, jer to jeste istina. I to vidimo ne samo na ovakvim pitanjima. Evo, šta kad je rekao? Što je rekao da kad bi uveo sankcije Rusiji da bi bio car demokratije, a kad bi priznao secesiju Kosova da bi dobio Nobelovu nagradu. To je apsolutno tačno. Šta sam hteo da kažem? Da, decenija nam iz Evropske unije stižu poruke da pitanje priključenja Uniji nije stvar politike, nego je to stvar dostizanja standarda i tako dalje. I onda vidimo letos da, na primjer, Ukrajina i status kandidata Ukrajini, da je to jedno čisto političko pitanje i da je Ukrajina odjednom izbija tu na sam vrh te, da tako kažemo, trke za članstvom u Evropske unije, isključivo i samo zahvaljujući političkom oportunizmu, pre svega u ovom slučaju Evropske unije. U Ukrajini zaista ljudska prava i to kakva je ta tamo vlast je vrlo diskutabilna. Imamo sad ovaj slučaj skandalozan smrti ovog čilensko-američkog novinara Gonzala Lire, koji je... Pa ovo uporedivo je sa ovim, ako ćemo, sa ovom vrstom nasilja o kojoj smo malo pre pričali u porodilištu, ovo što se njemu dogodilo, to kako su ga pustili da navodno umre od zapaljenja pluća u zatvoru, zbog čega je uopšte bio u zatvoru i tako dalje. A ne stižu baš neke preterane osude iz zapadnog sveta, posebno s obzirom na to da se radi o američkom državljaninu i poznato nam je koliko su Amerikanci, na primjer, za slučaj braće Bitići, koliko su truda uložili u to da se ta priča rasvetli, a oko ovoga ne vidimo baš nešto preterano volje. Prvo, dok je taj čovjek bio živ, da mu se pomogne, a sada da se vidi šta se tu zaista desilo.
Tako da, mene te rasprave, još kad vidimo, kako mu je ime Sokol se preziva, poslanik Hrvatske demokratske zajednice, to je čovjek koji je, dok je bio u svojoj zemlji, glasao protiv kažnjavanja ustaškog pozdrava za dom spremni. I on će iz Brisela da nam šalje poruke o demokratiji. Meni je to zaista neprihvatljivo. Tako da ja mislim da na to se ne bi trebalo preterano obazirati i gledamo svoje posla, neka oni gledaju svoje. I ne krešavaju kako će u svojim zemljama, evo, AFD. Jel vam, da, u Nemačkoj, da, to jeste interesantno, sve što se dešava u Nemačkoj. Jel vam to interesantno, da svi ti ljudi koji drže Srbiji, da tako kažem, lekcije o demokratiji, to su svi po istom kalupu, da kažem, po kalupu recimo Viole von Kramon, koja se zalaže otvoreno za nezavisnost Kosova, koji pozivaju Srbiju da hitno i odmah uvede sankcije Rusiji i koju Aleksandra Vučića nazivaju Putinovom slugom, poput Mihajla Rota, recimo. To, mislim, Evropski parlament je ogroman, vi znate koliko ima... Da, znam, ali tih 20-ak ljudi koji su govorili o srpskim izborima. Mene zanima šta će većina parlamentaraca doneti kao odluku, da li će u toj većini biti oni koje ste danas, ovo dvoje koje ste vi danas spomenuli, zaista mene zanima. Znači, ako Evropski parlament u ogromnoj većini donese rezoluciju kojom govori o našim izborima, onda mislim da o tome treba razgovarati na jedan ozbiljniji način, ne ni podaštavati to. Znači, Srbija želi da uđe u Evropsku uniju, ako je tamo rasprava o tome da li su izbori bili fair, da li imate migracije tih birača, da li ovo sve što piše u izveštaju Venecijanske komisije je nešto što nam ukazuje na probleme. Znači, imate izveštaj Venecijanske komisije iz 2022. iz decembra, koji takođe govori o ozbiljnim deficitima demokratije, ne demografije, koju, kako ste malo ste napravili permutaciju između demokratije i demografije, kad ste rekli protiv čega se borimo. Znači, mi se borimo za demokratiju, ona se ustanovljava poštovanjem svih tih principa koje nam zaista su utvrđeni. Znači, oni stoje u našem ustavu, stoje i u našim obavezama pred Savetom Evrope, Venecijanskom komisijom, pred ODIR-om i pred Evropskom unijom sa kojom želimo da imamo partnerstvo. A kakve veze imaju izbori u Srbiji sa time što Srbija, recimo, nije uvela sankcije Rusije? Jeste to razumeli? Vi ste govorili o dva poslanika koje su to pomenuli. Ma ne govorim, govorim malo više tih poslanika. U rezoluciji koja se bavi izborima, tog pitanja... Pa to su ti najglasniji koji se i kod nas u medijima takođe intervjuišu. Ako bi gledali ko je najglasniji u našem parlamentu, pa nije to nikako merilo. Dobro, dobro, ali... Me zanima većina šta će doneti. Dobro što mi ne date da završi rečenicu, pošto bi je lekar rekao... Kako ne dam, po sebi. Lekar bi rekao da ne bi trebalo da pričam zbog ovakvog glasa previše, tako da vam se zahvaljujem. Ali mislim da ovde zaista... Milane, da vam kažem, da ne date, vi zapravo znate da ja uređujem svoju emisiju i da mojom odlogom ste danas kao i svaki prethodni put pozvani u ovu emisiju i da ne želim da ne govorite, ja vas jednostavno ne bih... Da želim da ne govorite, ja vas jednostavno ne bih pozvala, zar ne? Da, dobro, dobro. Zar ne? Hvala, ali... Čekajte, ali je li to istina ili ne? Evo te, kabamo glas na... Ali bih vas ja zvala da ja želim da vi ne govorite. Ne, ne, dobro, dobro. Okej, nije mi niko naterao da vas pozovem, to hoću da vam kažem. Znam. Mislim... Nadam se, mislim, sigurno sam. Okej. Tako da mislim da je to pitanje u kojem se treba ozbiljno baviti. Ako Evropski parlament kao jedno telo koje se bavi pitanjima evropskih politika, koje Evropska komisija uzima za ozbiljno, ako oni donesu većinom glasova. Znači, da li je tamo sad Forkrano na jednoj ili na drugoj strani, me stvarno ne zanima, niti je to... Mislim, mi možemo sada napadati celu tu grupu od 300 i 400 poslanika ili koliko će njih sve ukupno doneti zajedno rezoluciju o izborima u Srbiji. Znači, tamo nemamo dovoljno vremena da se bavimo svakim od njih i mislim da treba svaku poruku koja dođe iz Evropskog parlamenta ozbiljno shvatimo, ne da pripremamo teren za nešto što će možda govoriti o tome da je bilo nepravilnosti, da je migracija birača nešto što ne sme se toleriše, da takođe pritisci na birače ne smeju se tolerišu, da moramo imati tužilaštvo koje o ovome raspravlja. A možda samo par, ajde da ne bude samo da nešto negativno govorim, da se vratimo na onu prvu temu samog ovog skoka o kome predsednik priča. Znači, on, verujem da je potpuno skopčan sa evropskim planom za Zapadni Balkan, znači planom rasta za Zapadni Balkan, koji predviđa ozbiljne investicije za svako od zemalja
koje se nalaze na Zapadnom Balkanu i koje govori o tome u kojim oblastima će biti taj pomak i podrška. Znači, govori se o 2 milijarde eura direktne podrške, o sveukupno nekom planu od 6 milijardi eura u narednim godinama, i to se može vidjeti verovatno i u onom planu koji je juče predstavljen. Znači, tu se govori o različitim oblastima, ulaganju u infrastrukturu, ulaganju u nove tehnologije, takođe i u kritične materijale, o sve ono što se nekako polako, nemamo neku javnu pravu, javnu raspravu o tome šta su kritične sirovine u Srbiji, kako Srbija može da napravi neki pomak u tim novim tehnologijama i svemu onome što je 21. vek, da se uključimo u ta pitanja, pitanje sankcija Rusiji i nekim drugim. To su pitanja da li Srbija želi da se zaista svrsta sa zemljama koje... Da li mislite da treba da se svrsta? Rekao sam više puta, da. Da, Srbija da treba zaista, da uvede zaista, sankcije. I to nema veze sa bratskim narodom, to ima veze sa samo Kremljem, znači, koji je doneo odluku. Znači, bratski narod ruski može da ostane bratski i pored toga što vi uvedete sankcije, jer ne govorimo o tome da se uvode sankcije narodu, već se uvode onim pojedincima koji su započeli agresiju na Ukrajinu. Dobro, Filipe se ne slaže sigurno. Pa, sad, da li da ponavljam sve što sam do puta rekao, pod jedan, sankcije nisu bratskom narodu, preživjeli smo sankcije, znamo koliko sankcije... Ali ne morate to što ste već govorili, ali evo, juče smo baš pričali o tome. Jel vas iznenadi kada predsjednik... Jelcinova Rusija, kako zirivimo u Vašingtonu. Da, i to smo prasro ovde vodili više puta, ajde da stvarno da reformiramo. Ali ono što jeste bilo pred Novu godinu, to je kad su predsjednika Vučića pitali da prokomentariše to što je Vladimir Putin samo njemu i Orbanu u Evropi čestitao praznike, on je rekao, pa naravno, kome će drugom da čestita, neće valjda Šolcu. Naravno, da. I meni se lično dopada Putinov izbor. Verovatno će se i Milan Antonijević složiti sa tim da je to pravi izbor, ali iz sasvim suprotnih razloga od onih mojih. Da, to je nešto sasvim očekivano i nešto što potvrđuje, ja bih rekao da sva trojica navedenih vode ne odličnu, nego najbolju moguću politiku u datim okolnostima. I oslanjaju se na Evropsku uniju. Mislim, mi govorimo i o Orbanu. Znači, ja sam juče došao iz Budimpešte. Znači, oni očekuju... Ja vam, slažete li se sa ovim što je rekao Filip za izbor Putina? Znači, koja u ovom trenutku vodi kampanju protiv Evropske komisije zbog toga što ne žele da im daju novac upravo zbog problema i oko migranata i svega onoga što je okosnica te populističke politike Orbanove. Evo, ko vodi bolju politiku, na primjer, što se migranata tiče, Orban ili Šolc, koji ima veću podršku u narodu? Pitajte migranti. Znači, vi zaista možete povići neprijateljstvo protiv bilo koga. Znači, tamo više sam video... Da, bilo je nekoliko zanimljivih tema, pa samo da ne zaboravim i oko lažnih vesti, i oko plivanja za krst. I to hoću da prokomentarišete, iako ću se posebno baviti tom temom u poslednjem satu. Ali ovo je interesantno. Imenovanje koje se dogodilo u prethodnom periodu, u prethodnih nekoliko nedelja u Francuskoj, gde je Macron imenovao premijera, kažu mnogi poznavaoci, bez političke težine, da tako kažem, a potom je on imenovao taj premijer svog bivšeg partnera, takođe bez političke težine, za ministra spoljnih poslova. Šta vam to pokazuje? Upitno je da li je bivši partner. Da, tako je. Nisu nikada rekli da su se razišli. Francuska, ne, oni tvrde da su se razišli, ali tu nema... Aha, oni tvrde, ili su mediji nešto postupolisali. Zbog toga što je Francuska pre nekog vremena uvela neku vrstu, neki pravilnik koji bi trebalo da sprečava nepotizam, ali u ovom slučaju vidimo da to nije baš tačno. Cirkus u francuskoj vlasti ide jednom vrlo visoko uzlaznom linijom od Charlesa de Gaulle-a, to jest kvalitet ide silaznom linijom. I ako vidimo zaista u ovome i imenovanje premijera i imenovanje šefa diplomatije i imenovanje, mislim da je ona postavljena za... da je sad ministarka kulture, Rašida Dati.
koja je u našem narodu malo poznata, ali u Francuskoj je bila vrlo uzburkala političke vode i javno mnjenje. Ona je bila prva muslimanka koja je ušla u vladu. Uopšte bila je ministarka pravde za vreme Nikole Sarkozije, ali nije u tome stvar. Stvar je u tome što je ona za vreme tog svog mandata zatrudnela, nije se znalo tačno sa kim je zatrudnela, 8 ljudi je bilo u pitanju. Uključujući i predsjednika Sarkozija. I kako je ona... Dozvolite mi, pa vi poslušajte što imate stvarno, u sinu. Znači, mislim da je nepristojno u Srbiji 2024. godine. Vi znate... Gospodine Antonijević, ja s vama zaista nisam upadam reč. Ima da vam upadam u reč kada vređate ljude, znači ovde. Znači, podsmevate se tome što je na čelo jedne vlade došao neko ko je LGBT. Znači, da je ovde sedi premijer... Ne, nismo to rekao. U pitanju je da li se radi... Ne znam da li je on to rekao, ja nisam svako... Čoveka koji je... Znači, koji je zaslužio svoj položaj šefa diplomatije zbog emotivne veze sa premijerom. Tome nemojte govoriti. A je li problem kad neko postavi svog... U našoj državi, kad bi premijerka svoju partnerku postavila za ministra zdravlja, to bi od toga nastao skandal. A u državi u kojoj apsolutno se ne radi o tome kog je seksualnog opredeljenja, ko i tako dalje. Ne, ne radi se tu o tome. Nemojte da mi ukućirate. Već ste pokušali preko pečeta, pa se ispostavilo da je vaša aktivistkinja, vama bliska aktivistkinja, kod nas radila dugi niz godina, bez ikakvog problema. Molim vas, kako se zove, Dragana Barzut, da se zna. Ona je bila lektor u pečetu nekoliko godina. Duše prema... Kakve veze ima? Šta vi... Pa vi ste me prošli put, kad smo bili baš u ovom studiju napali, zašto u pečetu, ne znam nija šta, kao mi imamo neki problem sa homoseksualcima. Ne, apsolutno nikakav. Sa homoseksualizmom imam problem. Znači imate jedno... Sa homoseksualcima nemam nikakav. I molim vas, nemojte to da mi imputirate. Znači ovo što kritikujem, kritikovao sam Raširu Dati, koja je očigledno više nego heteroseksualna. Tako da, molim vas, govorimo o nepotizmu, govorimo o stvarima koje... Ulazite u njenu spavaću sobu da biste nešto dokazivali. Ne, gospodine, i ona svoju spavaću sobu iznala u javnosti, to ne je mojom zaslugom. Tako da, stvarno, molim vas da me ostavite na miru. Neću vas ostaviti na miru, dogod vređate ljude na takvim osnovama i... Ja nikoga nisam vređao, ja sam govorio o činjenici koji su uopšte poznate. Znači, vi se podsmevate celoj zemlji upravo zbog toga. Samo da kažem, moje pitanje nije se odnosilo na bilo čiju seksualnu orijentaciju, nego se odnosilo na to da je nekog svog partnera, za koga, o tome se u Francuskoj priča, da je neko svog partnera, bivšeg ili sadašnjeg, postavio za šefa diplomatije. Premijer je svog partnera. Pričamo o možda odliku nepotizma. Ljudska prava unutar francuske i institucije. Znači, koje postoje. Dobro, Milane, ali pričamo. Šta biste vi rekli da neko sad svoju suprugu, evo, ne moramo pričamo, ili supruga postavi za, da sada, ne znam, premijerka, evo, dobro je rekao, svoju partnerku postavi za ministarku zdravlja. Jel bi se o tome raspravljalo u Srbiji? Kao obliku nepotizma. Znači, svaka podrška koju dajete na takav način mora biti ispitana i govorimo i o ekonomskoj i o svakoj drugoj. A mi o tome pričamo. Nismo uopšte napadali homoseksualce. Ne znam zašto ste to na taj način razumeli. Ja nisam to pitanje postavila tako. Vidite, sam ja na njega odgovarao tako. Mislim da ne. A da se podsmevam Francuskoj, da. Zbog manjkavosti koje postoje u toj zemlji koje su... Kamo sreće da imamo i jednu instituciju kakvu Francuska ima. Znači, tako da od parlamenta, od svih institucija, znači ekonomski... Parlamenta u kojem se donose zakoni dekretom u kojem postoje isto... Nemojte ljudi da mislite da kad čujem ovoga ima samo u Srbiji, a u Francuskoj ili Nemačkoj je sve bajno i divno, tamo su poslanici pristojan sve i tako dalje. Nije istina. Znači, vi jednu stranu pravdate. I tamo se dešava sve i svašta. To zato što ima institucije jakih koje to utvrđuju. Znači, Francuska ima jake institucije koje se time bave. Znači, one zemlje koje nemaju utvrđivanjem svake odgovornosti, korupcije i svega. Ajmo da ostavimo Francusku. Evo, ovo je bila juče vest. Meni je bilo interesantno. Birodi? Da. Birodi, juče, ajde da pređemo na Srbiju, je juče izdao saopštenje jedno u kojem je rekao da je Agencija za borbu protiv korupcije, za sprečavanje korupcije, prekršila ustav zbog toga što je objavila da je jedan njihov član plivao za Bogojavljanski krst. Pa evo, pošto ste pravnik, slažete li se sa tim? Ja sam samo nasmejao kada sam to video i to je to. Znači, video sam samo, mislim da to... nekako ne možete staviti nikakvu ravan sa te dve stvari. Eto, to mogu da vam kažem. Znači, Birodi radi jedan dobar posao u nekom drugom delu.
Ovde je očigledno, kada se tiče nekih istraživanja i svega drugog, u ovom delu zaista nisam video razlog zašto povezuju te dve stvari. Niste vi videli? Jeste li bilo nekih polemika i na društvenim mrežama? Da se podsmevam, pa ću se uzdržati. Kome? Birodiju. Aha, dobro. Ne znam da li bio ikad u studiju. Jeste bio je. Zamislite, bio je. U ovom studiju su svi bili. Malo ćete koga naći da nije bio. Bio je gospodin Gavrilović. Jeste ga zvali ponovo? Pa ne sećam se stvarno, ali bio je, da. Ovako, šta je još bilo od tih zanimljivih tema o kojima... Da, bilo je zanimljivo ovo ko baje malo knjiđe. Bio je navodno neki... Lažna vest je bila. Bila je lažna vest, ali dobro, ali vidite, Pokret slobodnih građana tražio je da se taj koncert zabrani. Sad nebitno što je ta vest bila lažna i što to koncerta nema, ali generalno taj poziv da se zabranjuje koncert, recimo, evo, konkretno baje malo knjiđe, kako vam to zvuči? Je li vam to opravdano? Pa ako gledate one klince koji su u Priboju bili privedeni kada su na tu njegovu pesmu dodali još malo nečega što je poziv na ubistvo, mene to onda zabrinjava. Znači, kako vas je pesma navela na to da dodate poziv na ubistvo nekih muslimana u Priboju kome pevate na nekoj proslavi? To je meni mnogo veći problem. Mislim da time treba se bavimo. Znači, tim mladim ljudima koji tu pesmu, koja jeste na ivici, znači vi sad kad gledate, mislim, da li vam nosi Drina 100 mudžahedina ili čega, ili što kaže Ivica Dačić, milion džavelina, ali to su sve stvari koje treba gledati. Znači, ti klinci dobijaju poruke, misle da zaista treba se obračunavaju sa drugim nacijama, narodima, da treba da mrze Zapad, da vole nešto drugo, znači da se ne bave svojom zemljom, institucijama i svim onim. Znači, ja zaista želim da Baje Malik Ninja priča, peva o institucijama, o tužilaštvu. Znači, kada bi to radio, bio bih zadovoljan. A sve ostalo me zaista ne zanima, jer mislim da se obraća svoje nekoj publici, ima je i to je to, mislim. Znači, ali kada pogledate ljude koji su imaju dovoljno godina da shvate značaj svega toga, to je jedan nivo odgovornosti, ali klince od 17 i 18 godina koji pevaju pozivajući ubistvo, to je meni zaista poražavajuće. I onda da ima neke odgovornosti, onda bi trebalo neko da izađe i da kaže, da li producent ili kogod da kaže, ovo nije pesma koja poziva na nasilje, ovo ne treba nadograđivati i ne treba klince da se nalaze u pritvoru s pravom zbog toga zato što su zaista pozivali na ubistvo. Filipe? Pozivi na ubistvo, to je incident. Jedan od kojeg, kako se zove, kao i u slučaju ovog lekara, malo pre pokušava se napraviti opšte pravilo da je to sve tako i da su svi ljudi koji slušaju Baju Malog Ninđu potencijalni. Nemojte mi stavljati reči u usta. Znači, mene ono što zanima to je da se mi mladim ljudima obraćamo, da oni znaju šta su... Dobro, samo da pustimo i Filipa, pošto moram završati. Krivičnih dela. Krivičnih dela ima u mnogo drugih, kod mnogih drugih izvođača muzike, pa se ne traži njihovo zatvaranje. Ne traži se njihovo zabranjivanje u ime slobode. Meni je to jedan, kako se zove sad, opšti trend su pozivi. Ali vi želite da vam neko peva Nosilo Andrina 100 mudžahedina? Znači, ja ne želim svašta da neko radi. Znate, mislim, i to mladi ljudi, znači klinci koji ne znaju šta znači rat i kako znači kad vi nekog bacite u reku mrtvog, mislim, onda... Kako vi znate da ko zna, ko ne zna šta je rat, ko je koga izgubio u tom ratu? Klinac od 18 godina se nalazi sada u pritvoru zbog toga. Znači, zbog toga što je nadogradio, da što ne shvataju značaj svega toga. Znači, vi isto ne shvatate značaj nekih stvari, šta da radimo? Ljudi se nalaze u zatvoru zbog trgovine drogom i zbog ubistava i tako dalje. Svega toga ima u pesmama. I zbog visoke korupcije. Zbog čega se odbaje Malog Ninđe, koji ima i drugih pesama. Ja ne slušam tu muziku, ali ono koliko sam čuo, on ima jako lepih ljubavnih i ovakvih i onakvih drugih pesama. Ja ne znam sad zašto se od njega pravi nekakav bauk i nekakva strahota. Imali smo i ovo za malu Pavlinu Radovanović također neke komentare. To je tek skandal. Znači, tu zaista nema nikakvog ničega ovoga što može da se priši. Da, ona peva lepe, rodoljubive pesme. Pesme svojih pevaka. Iz Orahovce, devojčica, ima 14 godina. To niste ispratili tu priču? Nisam bio. Pa možda bi trebalo da stanete u njenu odbranu, zato što se radi o 14-godišnjem detetu koje se razvlači po društvenim mrežama i to ga razvlače ljudi koji su, za koje bi se onako reklo da su pristojan, obrazovan svet, novinari, nove
novinari N1 i tako dalje. To što radi sa 14-godišnjom devojčicom je zaista skandalozno i strašno zbog toga što ona baštini tradiciju svojih predaka i zbog toga što je dete iz možda, pored Ukrajine, najugroženije trenutno mesta u Evropi, iz Orahovca, koji je imao tu tragičnu sudbinu. I da peva Generale, Generale, neki tvojoj majci hvala, i to ne bi bio nikakav problem. Naprotiv, to bi svaki normalan čovjek shvatio da je to... Peva ona to, da. Pa nek peva. Peva ona to, ali dobro, što je tu loše? On je odranio Orahovac, on je čovjek dobio i spomenik pre nekoliko godina u Srbiji. On je apsolutno heroj, mislim. Na koga je, na koga mislim? Za generala Veljka Radenović. Veljko Radenović, da, koji je... Predvodio odbranu Orahovca. Odbranu Orahovca, da. On je nesporan, ja mislim, makar meni. Makar i meni nesporan. Samo sam htela da pred krajem ovog predstavljanja da kažem da u uvodniku Nina, koji je i dalje ovaj stari Nin, bit će do 8. Novije od starog Nina. Što se Nina tiče, to mi je stvarno... Ja sam samo ovo htjela da kažem, da se u tom uvodniku Milana Ćulibrka pominje više novinara, Niljana Smajlović, Vladimir Radomirović, Dragana Pejović, Nemanja Rujević i ja, jer smo nešto rekli o Ninu, što se glavnom uredniku Nina nije dopalo. Ja sam pozvala Milana Ćulibrka da danas bude naš gost zajedno sa Niljom Smajlović. On, nažalost, rekao da ne može. Najverovatnije neće moći ni sledeće nedelje, već tek posle 8. kada više ne bude urednik Nina, pa je, mislim, moja obaveza neko prema gledalcima bilo da to kažem, uveći da ja ovde zovem zaista sve i želim da razgovaramo i želim da polemišemo, da ovde postoji dijalog o svemu, pa i o tim neslaganjima među novinarima. Eto, to sam samo htjela. Zaboravlja se, Marija, kako je, kad je Nin privatizovan, kako je prošla redakcija i kako su se ponašali ljudi koji su došli sa novim vlasnikom u Nin, i sada se pravi nekakva fama da Nin više neće biti isti kakav je bio. Pa nije bio isti ni kakav je bio ni kad su oni došli. Dobro, da. A to kakvih je otpuštenja bilo i kakvog je tretmana prema novinarima, kako su se odnosili prema starim novinarima. Nina, sad da ne ulazim u detalje. Ne bih ni ja da ulazim. Čoveka su otpustili sa godinu i po dana, mu je falilo do penzije, čoveka su otpustili, nisu mogli da ga ostavili. Nismo zastupali dosta ljudi. Aleksandar Timofejev će biti novi glavni i odgovorni urednik Nina. Evo, ja se opet nadam da ipak sledeće nedelje ću moći da ugostim Milana Ćulibrka. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Moj lekar vam se ne zahvaljuje, pošto sam ipak dobio reč. Hvala.